U novoj akciji dobrovoljnog davanja krvi Humanost na delu ispoljali su zaposleni u preduzećima, ali i građani, višestruki davaoci krvi. Oni su podržali akciju Niškog zavoda za transfuziju krvi i Kladovskog Crvenog krsta, koja je naišla na dobar odziv naših sugrađana, a među njima su bili i oni iz dijaspore. Došao sam i zaostro, hoću da dam krv za dobrovoljno i tako, za dobrovoljne svrhe, za nekome treba pomoć i tako dalje. Antonije Babić iz Kladova. Mislim da sam skoro 80 davanja, možda je manje, jedno ili dva, nije baš precizno. Pa ništa, pomažem ljudima, eto, ništa drugo. Znači, nije da sam ja da volim, ali jednostavno želim da pomognem ljudima u teškoj situaciji. Kada dajem jedno 10 godina i više od 20 puta sam dao. Neka se pomogne kome treba i to to. Prikupljanje krvi u Srbiji ima dugu tradiciju, a to je važno da se zbog svakodnevnih potreba tokom letnjih meseci stvore neophodne rezerve tečnosti koja život znači. Standardno leti imamo malo problema sa zalihama krvi. Iz prostog razloga škole ne rade, fakulteti ne rade, vreme kolektivnih godišnjih odmora, tako da ovakvim i sličnim akcijama mi pokušamo da nadomestimo taj deficit krvi koji imamo. I ujedno bih iskoristio priliku da apelujem na sve ljude dobre volje da se priključe ovakvim i sličnim akcijama kada god budu mogli, kada budu bili u mogućnosti za tako nešto. Ko može biti dobrovoljna donacija? Svaka zdrava osoba između 18 i 65 godina može da da krv. Neophodno je da kažem da pre svakog davanja potencijalni davac popunjava jedan upitnik o nekih 30 pitanja. Ta pitanja se tiču opšteg zdravstvenog stanja i ukoliko su svi parametri u redu, prelazi se na kraći pregled kod lekara i ukoliko i taj pregled bude ok, onda se prelazi na samo davanje krvi. Davanje krvi traje 3 do 5 minuta, tako da cela procedura ukupno ne traje više od nekih 10 minuta. Da li to znači da onaj ko daje krv istovremeno i kontroliše tvoje zdravlje? Da, ovo je vrlo bitna napomena, znači ta krv se kasnije u Zavodu za transfuziju krvi u toku tog istog dana testira na krvlju prenosive bolesti, tako da uvek uz dobrovoljno davanje imate jedno besplatno testiranje na krvlju prenosive bolesti. Transfuzija i davanje krvi u Kladovu se sprovode po novim pravilima. Akcije se unapred planiraju i organizuju prema kalendaru, jer je to jedna od novina novog zakona o transfuziji. Nova akcija dobrovoljnog davanja krvi u našem gradu biće održana 19. jula.